Bio je jedan od predvodnika protesta u Nišu sredinom 90. godina, bio je prvi čovjek gradskog odbora SPO-a do 2003. godine, da bi se 15. godina nakon toga našao u vladajućoj stranci kao njen član. O promjenama lokalne politike, ali i o promjenama njegovih političkih stava, danas razgovaramo sa Miodragom Stankovićem Učo. Gospodine Stankoviću, dobrodošli u 15 minuta. Dobro, snašao. U najavi sam rekla da ste, eto, za sve ove godine na neki način, mislite da ste promenili politički kurs, s obzirom na to da ste bili deo te opozicije i tih političkih promjena sredinom 90-ih, borili ste se protiv režima čiji na neki način deo bio i Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić, da biste sada, jel tako, bili član SNS-a. Otkud takva promjena kursa? Promjena kursa je usledila posle nekog mog, uslovno rečeno, političkog razmišljenja u smislu da pokušam, s obzirom da smatram da to mogu da učinim, da pokušam da se nešto u ovom društvu, u ovom gradu promeni nabolje. Dakle, nijedna druga opcija, osim one opcije koje je nudio gospodin Tomislav Nikolić, nije mi bila najbliža onome što sam ja inače u životu bio i mislim da ću ostati. Moj program je S verom u Boga za kralja, otadžbinu za jaku, uspešnu i bogatu Srbiju. Dakle, pokušavaju neki da mi lepe etiketu, preletač, međutim, ja sam na ovome što sam izrekao u ovoj jednoj rečenici, sažao sam ono što ja u stvari jesam. Dakle, Srbija pre svega, grad Niš pre svega, jaka porodica, Srbija koja se ne sme saginjati, Srbija koja mora da ima svoj integritet i da ima potku koja se zasniva na istorijskim činjenicama i na onim što je ona nekada bila. Recimo u Kraljevini mi smo imali dinar sa zlatnom podlogom i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja težim za tom Srbijom. Smatrao sam da je gospodin Tomislav Nikolić čovek koji je najbliže toj mojoj opciji, mom razmišljenju. Međutim, ja u ovom momentu ne mogu da budem siguran da je to baš tako. Dakle, postoji mogućnost da polako, tako, menjate stav i prema SNS-u. Dakle, ja ne menjam svoje stavove, ja sam na onome što sam vam rekao, međutim, stranke u kojima sam ja bio, one menjaju svoje stavove. Ja sam odbornik od 92. godine, dakle, posjedujem tri odborničke knjižice iz 92. iz 2000. iz 2012. godine. Međutim, i ništa ja u svom delovanju političkom i ljudskom nisam promenio. Međutim, stranke se menjaju, a samim tim ja moram da ne budem član takvih stranaka. Da li se SNS menja? Prema vašem mišljenju, da li postoje nešto što im zamerate? Da, najmanje se promenio možda gospodin Tomislav Nikolić i neki deo stranke, Srpske napredne stranke koje je uz njega. Međutim, gospodin Vučić je, mislim, sasvim zaokrenuo svoj kurs. Od jednog ultranacionalista on je prešao u maltene pacifiste, što to moja opcija nikad nije bila, niti će biti. A šta mislite o lokalnoj politici SNS-a? Lokalna politika je očajna. Zašto? Zato što su, zahvaljujući nekim pojedincima iz prethodne stranke, Srpske radikalne stranke, sada to stranka, konglomerat preletača, profesionalni preletača i preletača amatera. Dakle, sada u Srpskoj naprednoj stranci imate 4/5 ljudi koji su došli iz G17, iz Demokratske stranke, iz SPS-a i tako dalje i tako dalje. I smatram da meni u takvoj jednoj stranci nema mesta i ja sam odlučio. Dakle, i pokušavali su da me smene, ja sam zvanično član Srpske napredne stranke, međutim, 3-4 godine već nisam aktivan. Dakle, u vreme kada sam postao odbornik u gradskoj opštini Palilula, ja sam imao najbolje rezultate u okrugu. Moja supruga, ja smo osnivači te stranke, ja mogu da kažem sigurno, a ona je odmah iza mene se učlanila u Srpsku naprednu stranku. Doprineli smo da Tomislav Nikolić u Pasi Poljani ima 400 glasova više nego gospodin Tadić 2012. godine. Ja kao odbornik sam dobio rezultat oko 31%. Međutim, to sve nije bio dovoljno. Bio sam potencijalni kandidat za predsednika opštine Palula, ako bi gospodin Đunić bio
republički poslanik, jer je bio na listi. Međutim, iza svega toga, kada smo gospodina Đunića izabrali za predsednika opštinskog odbora, sve se okrenulo. Ja sam tada podneo ostavku na mesto prvog potpredsednika opštinskog odbora i na mesto člana komisije za omladinu, sport, kulturu, šta je već bilo. Ne sećam se baš. Dobro, znači, sada ste član, je li tako, nemate... Sada sam član, ali... A da li planirate da istupite iz SNS? Ovog momenta nisam član i... To znači da ste upravo... knjižicu na ovaj način i dala mi je gospođa moja supruga blagoslov da to učinim i u njeno ime i time hoću da zaokružim jednu priču, u smislu priču koja je atak na mene, na moju ličnost i na moju porodicu, jer sam od stranke doživio, ja koji sam bio u prvih desetoro, gospodin Perišić je došao posle dve godine, čak i gospodin Vučić bio u razmišljenju, kada smo se mi okupljali u zgradi Narodnih novina privatno i u Dušanovom bazaru, gospodin Vučić je išao po mišljenje u Hag gospodina ovog svog političkog oca Šešelja. Ja sam tada bio član, moja supruga je najbolji student, docent na Filozofskom fakultetu, najbolji student u istoriji Filozofskog fakulteta na grupi iz književnosti, za nju nema posla, mene gospodin Perić proglašava tehnološkim viškom. Samo za one koji ne znaju, dakle, nedavno ste, da li to što ste sada iscepali članske karte u SNS-u, da li to ima veze sa tim što ste otpušteni nedavno iz sportskog centra Čajer? I direktor sportskog centra Dragan Perić kaže da ste vi zapravo sami potpisali dokument kojim pristajete da budete otpušteni kao tehnološki višak. Šta se tu zapravo desilo i koliko to ima veze sa ovim što ste sada uradili? Ovo sam uradio najpre zbog gospodina Bobana Đunića i njemu slično. Zašto? Zbog Tomislava Nikolića svakako nisam i zbog divnih ljudi koji se nalaze u Srpskoj naprednoj stranci. Zbog toga što je gospodin Boban Đunić čovek koji voli veoma da se slika, čovek koji želi da svoj nekakav kompleks leči na drugima, on je okupio oko sebe poslušnike. U opštini Palilula imamo, osim njega, svi ostali su sa srednjom školom. Ja to ne potcenjujem, međutim, moram da kažem da je predsednik Skupštine, ovaj koji je sada prešao preko televizije u Srpsku naprednu stranku, je sa srednjom školom, njegov zamenik je sa srednjom školom, zamenik gospodina Đunića je sa srednjom školom, a za ljude sa fakultetom, i to pogotovo ako je to državni fakultet, nema mesta. Specijaliteti su, ako ste završili fakultet u Sofiji, privatni fakultet ili negde na Palama, to vam je preporuka. Ako ste dobri, pošteni, časni i uspešni, zameram na načinu vođenja, na partijsko zapošljavanje, zameram na načinu ponašanja prema ljudima, na jedan odnos nekorektan, jer ako sam ja stvarao tu stranku, iza toga sledi pokušaj Bobana Đunića da on mene isključi iz stranke, zato što sam ja, za Boga, pokrenu inicijativu da se prvo izgradi put u Pasipljani 1300 kapara, zato što sam bio od integriteta, hteo sam da kažem ono što mislim, zato što je bilo mnogo malverzacija u sakupljanju novca oko plaćanja kirije dok smo još bili u opoziciji. Nedavno ste kao tehnološki višak otpušteni iz sportskog centra Čajer. Šta se zapravo desilo i da li je istina da ste zapravo sami potpisali dokument kojim odobravate da budete otpušteni kao tehnološki višak? To nije tačno, evo, to je anketa, anketni list. Mene su naterali, to jest morao sam da potpišem aneks ugovora, jer ovde u zakonu kaže ako ne potpišem, za 8 dana gubim posao. Nisu mi rekli da se to radno mesto ukida, nisu mi dali propozicije, nisu mi dali anketni list da li hoću ili neću, nego su mi posle 26 dana dali anketni list, ja sam rekao da to neću da potpišem i nisam potpisao i nije tačno što izjavio gospodin Perić Dragan, direktor sportskog centra Čajer, i ako ga je slagao, gospodin Slavković mi je rekao da mu je to rečeno, pa i on to isto rekao, dakle, to je neistina. Evo, u pisanoj formi sam se obratio da ne želim, uz obrazloženje, tamo ima još tri radnika koja treba da idu u penziju za mesec dana, a oni mene sa petoro dece
teraju na ulicu, a supruga jako radi na filozofskom fakultetu već 5 godina, nema studenata i nema nikakvih primanja. Dakle, ja faktički sa sedmoročlanom porodicom treba da idem. Znači, ja sam već imao radno mesto. Iz sportskog centra su vas preuzeli iz škole? Da, iz škole Voždove sam preuzeo, znači preuzimanje sam prešao. Dakle, da li je, vaša partijska aktivnost, da tako kažem, uticala na to da se premestite u sportski centar Čajir? Da li imalo neke veze? Ne, ja sam u sportski centar Čajir otišao 6 meseci po konstituisanju gradske skupštine 27. januara na dan Svetog Save, tako da sam ja bio u dilemi da li da pređem. Ja sam čovjek od akcije i želeo sam da nešto još pokušam da radim nešto drugo osim u prosveti. Nisam ja tu nikakve benefite imao, nešto posebno i tako dalje. Da, ali niste se zaposlili preko konkursa, nego su vas... Zašto su vas preuzeli iz škole? Ne razumem. Preuzeli su mi iz škole zbog toga što je tada stranka mislila da ja, da takav jedan čovjek poput mene, mog kalibra, mora da bude u organizaciji gde smo mi, da li direktora... Dakle, na neki način je stranka ipak uticala na to? Pa na neki način, da. Dobro. Evo sada da se vratimo na aktualnu lokalnu politiku. Odbor SPO se pridružio koaliciji Srđana Aleksića i Mome Stojanovića. Druge struje u SNS-u. Šta mislite o toj koaliciji njihovoj? Pošto ste bili u jednoj i u drugoj stranci, znate prosto politiku iznutra, da tako kažem. Pa znate kako, ja nisam u poziciji da o tome bilo što kažem. Naš narod kaže, nemoj da pljuješ u bunar iz koga si vodu pio. Dakle, oni su našli nekakav svoj zajednički interes. Ja lično gospodina Momira Stojanovića ne tretiram kao osobu, kao čoveka koji bi trebao da ima nekakve funkcije u gradu. Međutim, imao sam neke indirektne ponude da ja budem u toj priči. Ja sam normalno odbio. U ovoj koaliciji, jel? Da bome iz 2-3 pokušaja iz Crvenog krsta ispalile. Međutim, ja ne želim da budem tamo gde nemam, što bi se ono reklo, afiniteta i gde ne mogu da ostvarim svoje ljudske i političke ciljeve. Pošto ste sada u emisiji 15 minuta istupili iz Srpske napredne stranke, kome ćete pristupiti i hoćete li pristupiti nekoj stranci? Neću pristupiti ni jednoj stranci, ja ću pokušati da kanališem neki narodni bunt, ne ja, nego ljudi koji su nezadovoljni, i pokušat ćemo da svojim dejstvom skrenemo pažnju na sve anomalije, na težak život, na sledećih otpuštenih koji će biti, nažalost, na nivou Srbije. Imam neki podatak od 72.000 ljudi, a u Nišu možda bude i do 1.000 ljudi, što je na cifru od 46.000-47.000 i do 50.000 nezapošljenih, još tih 1.000 ljudi. Bilo bi frapantno da se to desi, ali nažalost će se desiti iz ovih izbora, što ja ne bih želeo da... Dakle, mislite da ćete ponovo se vratiti, je li tako, u opoziciju i u onakav diskurs? Moja opcija je nacionalna opcija, moja opcija je pro-srpska, pro-crkvena, pro-dinastička. Dakle, ako neka stranka ponudi takav jedan program, onda ću ja možda biti deo te populacije. Dobar deo javnosti je za vas čuo, ponovo ste se tako vratili u žižu javnosti prošle godine, ja mislim, kada ste bili inicijator akcije da se porodici Panajotovi Spasi Poljane vrati kuća koju su izvršitelji popisali zbog duga za struju. Šta mislite o toj politici, odnosno o izvršiteljima i o njihovim aktivnostima? Pa mogu da vam kažem da su izvršitelji jedno veliko zlo i da će Bog, čujem da postoji inicijativa da se zakon o izvršiteljima nešto koriguje, što bi bilo dobro. U protivnom, izvršitelji su veoma bogati ljudi u ovoj situaciji, izvršitelji rade jedan posao i da im neko nije dao zeleno svetlo, to svakako ne bi činili. Izvršitelji treba da postoje, međutim na takav jedan način je to, mislim, veoma opasno i to može da bude veoma pogubno, jer narod je već na ivici egzistencije i na ivici živaca. To što smo mi pokušali, uspeli smo, ali zahvaljujući opet ljudima iz okruženja i zahvaljujući gospodinu iz okoline Svilajnca, iz Švajcarske, koji je dao gro sredstava, koga sam ja kontaktirao iste večeri kada sam sazvao
zbor povodom toga i kasnije, posle 20 dana, mi smo se kupili neki 2-3 hiljade eura, ostalo je on dao, tako da smo čoveku spasili kuću, ali to je jedan slučaj. Ja u Pasi Poljanima sigurno 100 takvih slučajeva. Ljudi koji su morali da potpišu sporazum sa elektrodistribucijom, oni sada nisu u situaciji zbog prilika ekonomskih i socijalnih u samom gradu i velikom broju preti opasnost da dožive sudbinu mog komšije Venka. Vreme nam je nažalost isteklo, hvala vam najlepše na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju 15 minuta.